que ficou lá. E ela que leva. Leva assim calmo, é do pé. É, acho que leva. Só se boca, Brita. Não. Agora estamos todos. Bora pra cola, bora pra ler legal. Vai ir na frente, vou dizer. Virou atrasado. Bora ir na técnica. Pode ir na técnica. Yeah.
Rode, kad si došao ti? Ti si svojim autom došao? Ovo je najlepše ovdje, vidiš što je dobro. Privući narodnu masu. A tamo je Tote. A ti ne veruješ? Aj, treba iš takve da se vidi. Ne možeš takve. Pa kad je muzika? Ja sam mišljiv u torbi ove. Nikde. Ali ne Na ovo lepi štandovi. Ovo je plete kike. Mišo. Pomogni Bože koliko se može. Ko je pije, da se ne napije. A ko ne pije, da se plaši da će žena da ne napije. Tako je, Miloše, sam si. Kad žena tajno dobije gosti, pomogni u Bože da ju muž oprosti. Žena treba da bude uvek oprezna kad negde švrne, a muž da ne zna. Muž da sazna, može da se desi, pomogni u Bože da ju ne obesi. Žene kažu da je život kratak, pa nije loše kad ima i dodatak. Poneka žena svoju volju tera, pored muža ima i švalera. A muškarci su uvek dobre volje, pa i oni traže nešto bolje. Svako gleda da nešto tuđe nađe, makar i starije ako nema mlađe. Pa ja zato kažem po nekoj ženi, kad god joj se pruži šansa, ona neka da meni. Jer smo mi na ovom svetu kao neki gosti, pa zašto bi onda trebala da posti? Ajde, živeli, zdravi, bili, nikad se ne razboleli i samo po 120 godine živeli. Živeli! Živeli, Mišo! Gdje za završnicu, kaži ono, da te ne se jebe. Aj, Zlatko! Bravo, Zlatkoviću! Poslednju! Nekada u vremena sila, bio sam raznati. Evo i njega, svi redno. A sada volim samo ono lepo što je kvalitetno, estetsko i pijem pivo naše, a svetsko. I više niko ne može da me zajebe, pijem pivo samo MB. Savremeno čurka. Moj te čuje. Ajde, ne može, nuća me čuje. Prvo prvo blista. Odmah se radi na to. Nema to. Jao,
Da nam livade travom mirišu, da nam ovce pasu, da nam blizne, da vimena budu puna mleka, da živimo mnogo, da nam uvek bude livade puno paša. Pomozi Gospode Bože, svi pa i nas. Gospode, blagosiljaj nam meso, sir, mleko. Zemlja nam je lebac dala. Vala i ej vala, loza nam je vino dala. Podižem ovu čašu vina, domaćine, da nazdravim prvo tebi i tvojim ukućanima, a onda i svima nama ostalima. Neka ti je sretna slava i srećan kolač za dugo i mnogo. Slavili, ne zaboravili. Ne, slavu slavio i u amanet mladima ostavljao. Bratsku ljubav na potomstvo prenosio i time se domaćine ponosio. Pored mene.
Nada Berilovcu. Manov Slobodanu. Ježno pohvaljena. Salata od višnjevače, zatim prten pasulj. Izuzetno mi je drago da smo današnji dan posvetili očuvanju tradicije onih ostataka što još ima na Staroj planini, suočeno je sa svim problemima koje smo imali u proteklih 50 godina. Nadam se da dolaze vremena i verujem da dolaze vremena u kojima ćemo mi biti srećni i bogatiji. Iz godine u godinu je sve bolja. Nadam se da će dogodina biti još lepše, još masovnije i da ćemo imati i nove kategorije takmičenja.